Dobrodošli. Danas se bavimo nečim što menja sve, a to je veštačka inteligencija, ili VI, u učionici. Pogledat ćemo kako konkretno utiče na predmete poput matematike i informatike. Ovo je ono glavno pitanje, zar ne? Pitanje koje svi postavljaju i koje, iskreno, izaziva dosta brige. Ali ne brinite. Do kraja ovog našeg malog putovanja imat ćemo vrlo jasan, utemeljen odgovor. U redu, da vidimo šta nas čeka. Prvo, kratko ćemo objasniti šta je uopšte VI. Zatim, prolazimo kroz par ključnih pojmova bez kojih ne možemo dalje. Onda, ono najzanimljivije, konkretni alati za učionicu. Pokazat ćemo i jedan praktičan primjer. I na kraju, ono najvažnije, kako se menja uloga nastavnika. Krećemo. Da bismo zaista razumeli o čemu pričamo, moramo da krenemo od samog početka. Dakle, šta je u suštini ta veštačka inteligencija? Znate, nije poenta samo u rešavanju problema, pa to radi i svaki digitron. Ključna stvar, ono što sve menja, jeste sposobnost sistema da uči. Da uči iz ogromne količine podataka i da kroz to iskustvo postaje pametniji. Baš kao i mi, samo mnogo brže. I ovo je zaista fascinantno. Veštačka inteligencija nije nešto što se pojavilo juče. Pričamo o decenijama razvoja. Ali prava revolucija, onaj aha moment, desio se kad smo promenili pristup. Umjesto da mašinama govorimo uradi tačno ovako, dali smo im brdo podataka i rekli evo ti, snađi se, nauči sama. I to je promenilo sve. Dobro, idemo dalje. Da bismo uopšte mogli da pričamo o ovome kako treba, moramo da znamo par ključnih termina. Samo nekoliko, obećavam, ali su zaista važni. Ovo vam je motor koji pokreće skoro sve o čemu danas pričamo. Zamislite to ovako. To je kao neki super detektiv koji je pročitao milione dosija. Nikomu nije rekao šta tačno da traži, ali on je sam uočio obrasce i sad, kad mu date novi slučaj, on sa velikom preciznošću može da predvidi šta će se desiti. To je mašinsko učenje. To je jednostavno komanda, pitanje, uputstvo koje dajete veštačkoj inteligenciji. I tu leži caka. Što je bolji i precizniji prompt, to je bolji odgovor. To je postala prava veština, taj takozvani prompt inženjering. Bukvalno učimo kako da pričamo sa mašinama. A ovo je nešto na šta svi u prosveti moraju da obrate pažnju. Halucinacija. Zvuči čudno, ali je prosto. Vi modeli nisu enciklopedije. Oni su majstori jezika, predviđaju koja reč logično ide sledeća i ponekad, da bi rečenica zvučala dobro, oni će, jednostavno izmisliti podatak. I to će uraditi sa takvim samopouzvanjem da ćete im poverovati. Zato je provera ključna. Dobro, dosta teorije. Hajde da pređemo na ono što nas sve najviše zanima. Koji su to konkretni alati koje nastavnici matematike i informatike mogu da koriste, praktično od sutra? Pre nego što uskočimo u alate, moramo da razumemo jednu ključnu podelu. Imamo, da tako kažem, dva tima. U jednom timu je VI analitičar, on gleda postojeće podatke i pronalazi smisao u njima. U drugom timu je VI umetnik, kreator. On stvara nešto potpuno novo. Tekst, slike, muziku. Oba tima su nam potrebna u učionici. I evo, pogledajte samo neki od specijalaca. Imamo fotomat koji verovatno već znate, uslikate jednačinu, on je reši sa skoro savršenom tačnošću. Ili, recimo, DeepSeek koji je kao lični asistent za programiranje. Pomaže učenicima da nađu greške u kodu. Kao što vidite, zaista ima svega. Ali i priča se ne završava sa specijalizovanim alatima. Postoje i ovi, da ih nazovemo švajcarski nožići. Modeli kao što je Gemini. Njemu možete da date sliku zadatka iz matematike i on će ne samo da vam ga objasni tekstom, nego će i pronaći odgovarajući video tutorial. Sve odjednom. To je potpuno novi nivo interakcije. Sećate se da smo pričali o onim halucinacijama. O tome kako vi može da izmišlja stvari. Ovo je protivotrov. Utemeljena VI ili Grounded AI. To je kao da imate asistenta koji sme da koristi samo i isključivo knjige i materijale koje ste mu vi dali. Nema interneta, nema nagađanja. Za obrazovanje gde je tačnost presudna, ovo je prava stvar. I sad samo zamislite ovo. Ubacite jedno poglavlje iz udžbenika u alat kao što je Notebook LM. I za nekoliko trenutaka, bum, imate generisan kviz, imate mapu uma koja povezuje ključne ideje, imate čak i kratak audio sažetak i znate da je sve 100% tačno jer dolazi samo iz vašeg materijala. To je moć koja štedi vreme i otvara nove mogućnosti. Dobro, sve ovo zvuči sjajno u teoriji, ali kako to zaista izgleda na času? Hajde da prođemo kroz jedan konkretan, realan primjer iz srednjoškolske matematike.
Pogledajte ovaj proces. Korak 1 i 2 su klasični. Učenici sami rade zadatak, ali onda dolazi promjena. U trećem koraku oni ne pitaju nastavnika, već koriste vi kao partnera za proveru. I tu se dešava magija. Pravo učenje nije u dobijanju tačnog rešenja. Ona je u koraku 4, u diskusiji. Zašto je moj rezultat drugačiji? Gde sam pogrešio u razmišljanju? Odjednom, tehnologija nije prečica, već alat za dublje razumevanje. I sve ovo nas dovodi do ključne tačke, do onog najvažnijeg pitanja. Šta ovo sve znači za nastavnike? Kako se njihova uloga menja? Mislim da ova rečenica pogađa pravo u centar. Nastavnik više nije samo neko ko stoji ispred table i prenosi informacije. Informacije su svuda. Uloga se menja. Nastavnik postaje arhitekta, dizajner iskustva učenja. Njegov posao je da osmisli put, da postavi prava pitanja i da upotrebi prave alate. A ovo je možda i najbolja metafora koju sam čuo. Kognitivna proteza. Savršeno. Proteza ne radi sama od sebe, zar ne? Ona ne zamenjuje čoveka, već mu daje nove, proširene sposobnosti. To je VI za nastavnika. Neverovatno moćan alat, ali potpuno zavisi od veštine i znanja onoga koga koristi. I time se vraćamo na ono naše pitanje sa samog početka. Dakle, da li će veštačka inteligencija zameniti nastavnike? Odgovor je jasan. Neće. Ali, i ovo ali je ogromno, nastavnici koji nauče da koriste ove alate, koji ih prihvate kao saveznike, oni neće samo imati prednost, oni će biti ti koji oblikuju budućnost obrazovanja. Na kraju dana, suština nije u tehnologiji samo i po sebi. Suština je u osnaživanju, u davanju moćnih novih alata u ruke sjajnih prosvetnih radnika kako bi radili ono što je uvek bilo najvažnije, da inspirišu, da vode i da bude radoznalost. Alati su tu, pitanje je sada samo kako ćemo sa njima isplanirati časove sutrašnjice.